Dobar dan svima. Juče je poslanički klub Demokratske stranke zajedno sa poslaničkim klubovima i poslanicima iz opozicija i nekih pozicionih stranaka ovde održao konferenciju za štampu u osudi ponašanja poslanika Rističevića i govoru mržnje, nasilju koje pokazuje iz dana u dan u ovom skupštinskom zasedanju. Ja sam tada pozvao nosioca liste Srpske napredne stranke, Aleksandra Vučića, da se izjasni po ovoj temi. Nažalost, nismo dobili stav i osudu ovakvog ponašanja. Ovom prilikom najavljujem da će poslanički klub Demokratske stranke na svoj način, naravno, bez odgovora nasiljem na nasilje koje trpimo sve ovo vreme, i ne samo naši poslanici, nego i poslanici opozicije, ostali poslanici opozicije, odgovoriti na nenasilni način time što će izaći iz skupštinske sale kada se bude Marijan Rističević obraćao po bilo kojoj temi. Ja ovom prilikom pozivam sve poslanike da na ovakav način iskažemo stav prema toj spremnosti, brutalnoj spremnosti da se ne samo zalazi u privatne živote i najbezočnijim lažima napadaju politički protivnici, nego sada pravi i korak dalje i napadaju deca koja se u ovom trenutku bore za život. Dakle, Demokratska stranka poziva još jednom sve poslanike Republičke skupštine da iskažu svoj stav prema takvom načinu govora, jer smo bili svedoci da smo pre neki dan obeležavali dan borbe protiv nasilja i sada je u skupštinskom zasedanju rasprava o setu zakona koji treba da regulišu tu temu. Mnogi su nosili majice sa natpisom "Isključi nasilje". Čini se da onaj taster kojim to nasilje možda može da se isključi, očigledno u ovom trenutku neko koristi da uključuje taj taster i uključuje nasilje i proizvodi ovakvu vrstu atmosfere u Skupštini. Još jednom poziv, civilizujmo svoj pristup i govor u Skupštini, time ćemo civilizovati makar nekim delom i ono što se dešava u javnosti i uopšte u Srbiji. Izvolite, ako imate pitanje. Tako je, to će biti naš odnos. Još jednom kažem, nećemo nasilno sprečavati bilo koga da govori u Skupštini, ali ćemo pokazati svoj odnos prema toj vrsti govora i načinu na koji nijedan, uvereni smo, nijedan od poslanika u Republičkoj Skupštini ne sme da se obraća, i ja očekujem da će i poslanici i drugih stranaka pokazati taj svoj odnos, a videli smo juče da su mnogi poslanici ne samo opozicije, nego i vladajućih stranaka osudili takav način ponašanja. Mi smo još juče razgovarali o tome i evo, ovom pozivu, da. Ja očekujem da. U ovom trenutku ne mogu da vam odgovorim na to pitanje, pošto je ovo bila tema, ali će naš poslanički klub svakako razgovarati o tome. Svedoci smo da kad god pomenemo 90. godine, ovde imamo taj odnos vladajuće većine koja bi želela da zaboravi te dane. Nažalost, i suviše dugo pamtim i znam šta je to proizvelo svim narodima na ovom prostoru i naravno da bismo svi želeli to da zaboravimo, ali treba pamtiti i treba raditi na jačanju pre svega veza u regionu i popravljanju onoga što u ovom trenutku nažalost nije na dovoljno visokom nivou, to je pre svega odnosi
na nivou regiona. Čini se da su na najnižoj tački poslednjih godina. Upravo pamteći te događaje treba raditi na uspostavljanju jače regionalne saradnje i izbjegavati takve moguće scenarije u budućnosti. Hvala.